Jednom pilot, uvek pilot. Nije to znao Vladimir Bojović kada je posle pilotske škole otišao u London da živi svoj muzički život iznašte. Posle noći i noći provedenih po klubovima, u želji da ipak nešto promeni, greškom je uplatio časove letenja umesto jedrenja. I tako se sasvim slučajno vratio svojoj prvoj ljubavi i starim drugovima. Ubrzo je sa još jednim Vladimirom počeo da vozi jednog od najbogatijih Engleza, koji mu je u znak zahvalnosti pomogao da kupi svoj prvi muzejski avion. Sve ostalo je istorija. Kako se prepoznaje u stvari pilot? Jel možete da prepoznate recimo ono kao krenete ulicu? Ali to se po skromnosti vidi. Ne, evo kako. Na plaži, kako, mislim, sat i naočar. Kako se prepoznaje pilot? Pa dobro, to je šala. Jeste, šalim se, ja znam da ste se našalili, ali je li ima toga da recimo, je li ima neka specifičnost kod ljudi koji su više u vazduhu nego što su na zemlji? Vrlo brzo do sede. Šta još? Ne znam. To je mnogo zanimljivije kad se ne piloti pa počnu da pričaju, pa da mi imamo ono, ja ga vučem, on se trese, mislim, ali i ja mislim da nikad ne odrastu. Da ostanu dečaci uvek. Mogu da vas uključim u priču. Mm-hmm. Novija generacija pilota u poslednjih 15 godina, kada je to došlo na više komercijalu nego ljubav, prepoznaćete ga po Rolexu, Breitlingu, BMW-u, Mercedesu, kad ga vidite i po onoj Silikonskoj dolini gde uglavnom sede. Hoćete sad da mi kažete da pilotiranje, ovo sada civilno pilotiranje, ovo ako recimo na ovim mestima gde se mi sada nalazimo, zapravo neki statusni simbol, a da je manje ta neka avantura? Ne, ovde nije. Ovde nije statusni simbol, ovde je želja, ovde je ljubav i ovde je ono što svako od nas, otkad zna, od trenutka kad je poželeo da postane nešto, on je ovde. Ne može pilot da bude svako, pa su nam tako govorili. To je tačno. Moj otac je bio pilot. I ja sam odrastao među pilotima iz grada u kojoj sam stanovao. Nažalost, on je poginuo kad sam imao 10 godina. I od tog trenutka, iako nisam razmišljao pre toga, onda nije apsolutno postavilo ništa drugo. Nije bilo dileme. Nije bilo dileme da ću ja biti pilot. Mada sam imao jednu životnu epizodu kad sam htio da budem muzičar. Pa dobro, ima to veze sa adrenalinom, ja moram to da priznam. Znači, a čekajte, kakav muzičar, pa, koje vrste? Pa dobro, mi smo ta generacija kad je rock'n'roll u pitanju, jel, hard rock i ostalo što je bilo. A lič. Zamislite sad adrenalin, a da nije hard rock. I tako sam ja, znači, ja otišao sam u vojnu gimnaziju, vaspnu gimnaziju, ali nisam otišao da budem oficir. Ja sam rešio da budem muzičar. I onda sam tako, ne znam koliko sam godina imao, i tako preko muzike sam stigao i u Englesku i mislio sam da kad je avijacija u pitanju, tu nema... Da je kraj. Da ste završili priču. Jeste. I onda tamo, ne znam, sad sam po znacima navoda amatorio i neću ja više da budem roker. Sad ću da budem pilot i u Engleskoj. Izvinite što vas pitam, šta vam je čovječe, ste mogli budete nešto normalno? Što i onda sam tamo sam počeo, mislim. I tako da, ja sam 10 godina iza moje generacije po letačkom stažu, ali sad sam ih stigao. Oni su svi otišli u penziju, ne znam, sa 50 godina i manje od 50 godina, a ja sam nastavio. I evo me. Pa kad se budete umorili od aviona i kad odete u penziju, kako ste malo pre rekli, kad ste omatorili za muzičara, postali ste pilot, šta će biti kad omatorite za pilota? Šta ćete biti? Čamac. Čamac? Čamac.
ovaj avion o kome ste vi tako divno meni pričali pre nego što su se kamere uključili, avion koji vas je sve povezao i ta, ta divna vaša avantura koja je evo, postala zadovoljstvo i za mene danas, a i za mnoge koji su se letili. I osjećavam u sećanju, sigurno. Tako je, sigurno. E, je li to tačno da, evo, kad čujem sada da je avion taj koji vas sluša, šta je poverenje onda? Da li je taj avion, mislim, jel se tu nauči poverenje pa posle bude lakše i sa ljudima? Prvi korak je poverenje u tehniku, u ljude koji održavaju te avione. I mislim, da, avioni lete na gorivo, ali mnogo više lete na papire. I sad tamo kad se dođe videli ste da je, ako ste videli, da je tehničar dao neku knjižicu pilotu. Iskreno da vam kažem, skoro ništa nisam videla, ali to je potpuno u redu. Oprostit ću. Tako, pa nije, to je normalno. To... Sledeći put ću uvidjeti te papire, gledat ću. To je prvo poverenje. Um je, kako ste mi rekao? Um je specista, Nenad Ralić. Nenad, dođite. Vi ste specista. Specista, da. To možda vama ne znači ništa specista. Mnogo mi je bolje da čujemo svi zajedno. Specista i? Mehaničar. Nije, malo pre ste mi rekli još neku reč, nisam razumela. U cilom civilnom vazduhoplovstvu, mene kao mehaničara kažu AMS, a ovo je IROVAC. I super. I sad ja treba da budem sigurna kad dođem unutra, a vi govorite jezikom koji ja ne razumem. Da, pa to je skraćenica za mehaničara, a i kao skraćenica za specijalistu ono, elektroprav. Dakle ovako, ko kome više veruje? Galeb vama ili vi Galebu? Pa sad je to uzajamno, verovatno to je ljubav. Jer jeste? Da. Pa kad je počela? Pa iz škole. Kao i kod Saleta, tako i kod mene, i kod kuma. Ali vi radite i sa drugim avionima? Da. U životu? Da, tako je, da. Mi smo stalno zaposleni u vojsci, ovo je bivši vojni avion i ovo je sad, da kažemo, ono što smo mi naučili u vojsci, sada primenjujemo u civilnom delovanju, zato što ovaj vazduhoplov više ne postoji u vojsci, kao aktivni avion. Ono što mene zanima, to je kada ste... Mislim, jeste učestvovali u repariranju Galeba? Da. Obojice? Da. Šta to znači? Kako se čovjek osjeća kad posle mnogo vremena... Kao nešto iznova da stvarate. Kao nešto da pravite iz početka, tako bi ja rekao. Ne znam sad da li se slaže. Pa vraćamo mu njegove stare boje sa željom da vidimo tu sliku, konačnu sliku kako će to izgledati posle svih tih sati i dana i meseci koje... Čovek kad dođe u vaše godine, koje su naravno prave, kažu da su sve godine prave. Samo da se broji. To je samo broj. Jel može da se napravi ta selekcija u glavi? Pa onda kad vam nekako taj život se otvori kao, ne znam, nebo? Ja sam letio aktivno 36 i nešto godine. Kad sam prestao da letim 3 godine, svake noći ja sam sanjao da letim. Svake noći, i to je tek negde posle 3 godine polako me pustila ta želja za time. I ja sam se prosto od letanja bio malo, sam se kao umirio. Aha. Prihvatio sam život, penziju kakva jeste. I pojavilo se vlada prošle godine kad je ovaj avion slavio 60 godina. A taj, a ne baš ovaj ali Galeba samoga, ja sam među prva 4 pilota koji je počeo taj avion da leti. I onda kad sam ja prošle godine napravio taj let, ja sam živio jedno 3-4 mjeseca od tog jednog leta. I to me sada vratilo toliko da jer nisam jednostavno očekivao. I ovaj avion s kojim ste vi danas letili, čini mi se da sam bio rekao, ja imam sliku sa njima 70. godine u Ljubljani, što znači ili avion prati mene ili ja pratim avion, nešto, neka sudbina jeste. Ili niste u kontrasvetlu, ne smete? Jao, kontrasvetlo. Pa čekajte, ste vi pilot ili šta ste? Ili ste snimatelj, kamerman? Sve, i mehaničar. I mehaničar? Šalim se. Ne, ali dobro, bavim se malo fotografijom. Amaterski. E to, počelo pre pilotiranja ili isto vremena? Posto. S mobilnim telefonima. Dok letite? Ne, uglavnom ne. Ne.
Kad se leti, uživa se. Evo sad ćete da vidite. Dobro, koliko će vam trebati da me naučite da vas zamenim na 10 sekundi? S ovim avionom vrlo malo. Ovo je po meni i po mišljenju mnogih drugih najbolji mlazni trenažni avion ikad napravljen. Znači, za obuku đaka je neprikosnoven. A kad ste vi počeli? Prvi put sam se u njega 86. godine prošlog veka. Prošlog veka. Tako je. Tad je bio trenažni, jel? Jeste. Ja sam obuku radio u Zadru, tad je bilo puno ovakvih galebova tamo. Aha. Svi smo počeli, da kažem, tu vojnu obuku na njemu i svi smo veoma zavoljeli ovaj avion. E, ja znam, to mi smo neka slična generacija. Tako je. I niste jedini, mada ne znam mnogo ljudi u životu koje je letelo i koji je bio pilot u to vreme, ali kad kaže neko galeb, evo i dan danas iz tog bivšeg vremena, dakle iz tog prošlog veka, tog trenutka počinje legenda. Yes. Nema bolji, nema lepši, nema sigurniji, u svetu to niko nije mogao. Tačno, znači to je avion koji se vrlo lako leti, što ćete uskoro da vidite. Vrlo lepo sluša komande, stabilan je, miran je, prašta greške, što je najbitnije kad su početnici u pitanju. I mi smo ga zvali, nekako smo ga doživljavali kao majku, kao dobrog brata, kao ne znam, tako. Dobre, vidim ja da smo mi ovde došli, u stvari ja sam imala želju da pričam i da moji glavni likovi budete vi. Dobre. A ispalo je da će stvarno biti avion glavni lik. Da može galeb da govori i recimo da ga ja sada pitam posle toliko vremena, evo galebe da si ti neko, šta bi nam rekao galeb? Pa galeb bi sigurno bio počastvovan što je toliko pilota prošlo kroz njegovu kabinu i školovalo se za poziv pilota. Galeb je bio i konkretno onaj tamo je bio i u Australiji. Ima puno galebova koji su završili u Libiji, znači bilo ih je po inostranstvu i svu se pokazali kao dobri. A da može da bira da postane neki stariji brat ili moderniji brat, šta bi bio galeb danas? Pa galeb bi bio galeb. Kad bi mu se ugradila samo savremenija oprema, elektronika unutra, on bi bio i dan danas neprikosnoven za obuku. Znači, aerodinamika, motor i sve to, znači to ne bi menio ništa. E dobro, šta je za vas nebo? Ljubav. A šta vam je? Prirodno okruženje, ne mesto gde uživam. A šta je let? Pa sredstvo da se to postigne. Vidjet ćete uskoro. Nije mi lako, samo da znate. Ko mi garantuje da se neću plašiti? Galeb. Avion i sloboda. Avion i sloboda? Pa da. Pa nema ništa lepše od toga. Pa ne mislim... U kombinaciji. Vi kad sednete, bar ja sad, od kad sam otišao u penziju, dok sam leteo u saobraćaju, tu sam bio skučen. Pilot jesam. Ali bez prava i inicijative da nešto uradim za sebe, za svoju dušu. Po odlasku u penziju imao sam sreće da počnem da letim ove male avione ponovo i onda da sebi dam odušak, da sebi dam da pokažem sebi u stvari i da osetim tu pravu lepotu na nebu i ono šta mogu da uradim sa tim avionom, šta će avion da sluša, dokle će da sluša i da tu svoju neko svoje iskustvo i tu ljubav koju imam prema avijaciji prenesem na neke mlade generacije, na mlade neke momke koji hoće da budu piloti srcem, a ne novcem. 92. ste otišli? U penziju, da. U penziju. Dakle, niste učestvovali u tim našim strašnim ratovima. A kako ste gledali to na te godine? Znate šta, ja sam na ratne godine, mislite, doživio to kao jednu ličnu tragediju. Pričali smo malo u autu kad smo išli. Mislim, ne može se to upisati nikako nego kao tragedija.
tragedija naša. Kako mogu ja sada, na primjer, spominjali su ove moje kolege, rekli su vam da sam ja letio 4 godine u akro grupi. Tako je. Bio je Mladenko Glišić ispod Valjeva dole, Tometino polje. Bio je Franc Šemir Slovenac, Viktor Haupman bio Slovenac, Radišić Miroslav Sarajlija i ja Hercegovac. I sad ja sada, ne samo to je taj sklop, mi smo letili bez metar jedan od drugoga, možda i manje. Sad možete zamisliti koliko to povjerenje jedan od drugoga sad to, ali ja sam, pošto sam ja već čovjek koji je bio u godinama, ja se nisam promijenio. Ja se ne mogu mijenjati, ja sam ostao onakav. Neko zove to jugonostalgičar, neko zove kako god me nazovu, ali mislim s te strane su moji nepromijenjeni osjećaji, tako da kao doživio sam, kažem da pominjem, kao jednu veliku ličnu tragediju. A kako se žive? Kako žive danas, recimo, penzionisani piloti? Jel može da se živi od tih penzija? Može da se živi od tih... Pa da vam kažem, piloti, ja mislim, izvinjavam se, mislim da piloti o penzijama ne pričaju. Uh-huh. I... Zato što nisu u penziji nikad. Jedan od razloga. Aha. A s druge strane, opet ne pričaju o penzijama zato što ova država je dovela pilote, penziju pilota, na minimum vrednosti za ono šta jesu i koliko su vredeli za ovu državu. Bio on borbeni pilot, bio civilni pilot. Je li ovo skup sport? Ne, pa mislim, prosto ne možemo o tome da... Znate kako, već nas gledaju, posebno to je... Ne, šalim se, ne kažem, znači to skupi sport. Ne govori samo sport, mislim, nego sad pričamo i o toj restauraciji, o tome koliko je bilo važno i koliko je trajalo na kraju da se sve ovo dovede u taj neki prvobitni red. Koliko vam košta jedan dobar konj i koliko košta njegovo održavanje da bi bio na reprezentativnim trkama? Mm-hmm. E, toliko je avijacija. Ali ste mi rekli da avioni više nisu skupi. Pa dobro, mislim kako koji, ali mislim, ali ako pričamo o ovoj našoj oldtimerskoj avijaciji... Tako je, oldtimerskoj. Ovaj, nisu skupi. Možda bude i situacija da i dobiješ avion, da ti ga daju ovako, ali onda skup rad na njemu. Mislim, jer jednostavno, ovaj avion je 68. godište, a ja mislim da će on leteti, debelo iza nas će leteti, jer je dobar, ali se dobro i održava. I to su stvari koje mora da se redovno rade i to redovno i košta. Mislim, ima entuzijazma, može da bude entuzijazma, mislim, 5 puta, ali 55 puta entuzijazam ne može, znači mora Ajde, da se... Ajde, trenutak kad ste vidjeli da je ovaj avion spreman, posle toliko godina... Pa ne, on je uvek bio spreman, pa ne, ali kad ste ga sredili... Sad kad smo ovo uradili, sada to je... Upeglali... Ovo sad kad smo uradili, to je izazvalo... Malo sam mene zateklo da je izazvalo toliko ovo interesovanje i da se svima svidio. Jer ja obično sve avione koje mi letimo su u maskirnim bojama, vojnim bojama. Da, da. I ja sam na to naviku i nije mi palo na pamet da bi ovako mogo da se ofarba avion. I onda kolega, jedan je to, pa što smo morali da ga farbamo pred odlazak u Austriju i pao je predlog da se ofarba ovako. I onda smo mi krenuli da jurimo slike, šema i tako smo našli Miletovu sliku na tom avionu, da je to naš avion. I ništa uradili i stvarno je sinuo. Šta ste imali po profesiji? Limar ili... Aviolimar. Aviolimar? Stručio. Aviolimar. Yes. A šta je ovo? To je avion djelimično moju ruku djelom. Ja djelimično sam... ili koliko? Pa... Ne, skoro sve? Ne, ovaj ne. Ovaj ne sve, da ne bi lagali. Jer ja sam kao prvi, nas petorica limara je počeo da radimo kad počeo tu dobiti crce. Ovo je inače prototip, jel tako? Prototip, to je 001, prvi prototip. I onda ja sam radio na ovoj takozvanoj donjoj sekciji. Mm-hmm. To su što ja za rebra, to je, kako se zove, borduri, što ja znam sve to. I došao je do trupa, on je već ja odšao u vojsku.
59. u vojsku. Pa dobro, vi ste tada imali koliko, a da, rekli ste mi, koliko ste imali godine? 20 pa eto ti, od 38. godine, što je 21. godine, je li tako? 21. godine. Jeste. Onda onaj... Pa gde ste naučili da sve to radite? Pa, mlad ste čovjek bili, mislim. Ne, pa ja sam pričao da sam bio u Trsteniku 3 godine onu vojnu školu. Počela je kao vojna škola za nas. Prva generacija aviolimara koja je bila. Bilo je kasnije još generacija, ali ja sam bio prva generacija, što je Sokol, kad je otvorena fabrika 50. godina, odmah školovao svoje ljude. Danas toga nema. Probali, koliko ste aviona u životu napravili? Pa pase jednu stvar, teško je to reći. Ne sam je brojio, nisam. Ali recimo ovi znam da je 125 aviona napravljeno prvo. Ovo, pogledajte ovdje, ova kabina. Aha. Ta kabina, druga kabina i ona hrbat od pozadi. To sam ja pravio za svi 125 aviona. To je lično ja sa jednim pomoćnikom Lagurdija Vajmeru. Eto toga. A, ovaj donji dio, zadnji dio trupa. Od tu presjek, gdje je onaj sastav. Aha. Ona je dao trupa, komplet, za 8 prvi aviona ja sam napravio od elemenata i izmontirao to. Vjerovali ne. Tako je bilo. Prvi 8 aviona, sve komplet. Pa jeste ponosni sad kada... Pa kako nisam bio, zašto ne bi bio? A sad recimo da možete da vratite vreme, evo ja da vas pitam. Jel biste to vi sve iz početka? Bi. Bi iskreno kažem. Jel bilo teško? Zašto? Pa bilo to teško, to nije bilo jednostavno. Pa bilo jednostavno. Je teško, kako nije meni, teško. Sad je ovo nova tehnologija, tad ste sve morali rukom, sve je bilo... Pa jeste, upravo to hoću da kažem. Pa vidite ovaj, sad da ne bi presekao pravio to profil, to milijone udaraca, čekićem sam ja, milijone, milijarde. Tako je, to se tako probalo? Pa, tako i tako se kovalo? Pa tako se pravilo, tako se radi. Sve je ručni rad? Pa sve ručni rad, kakvi drugi. A jeste nekad dobili nagradu? Pa dobro, dobio sam nagrade, ali dobro. Ono, najbolji radnik, najbolji. Da, dobro, jeste. Jeste? Pa da. Onda, jel vam znači kad to? Kad je orao, pa dobro, šta? Pa ja vam opet kažem, ne volim se hvaliti ništa. E, a da ste vi neko? Sada. Pa ja vas pitam. Pa dobro, da sam neko. U kom smislu, kao što oni govore, ja bi volio, a čak više i naredio bi, da se ovaj avion, evo konkretno avion, jer je to svugdje u svijetu bi to bilo blago. Garantujem. Ja sam gledao u Engleskoj. Ljudi što rade, oni sve djeluju, pozlačuju remek djela, ostavljaju svoje. A naša, evo kako se odnaš ovdje, da nije ovoga vlade Bojevića, to bi trulo, kao što je bilo trulo, u najdomu Bojevića.